pravo meni da pošalje poruku u bilo koje doba dana i noći kad god poželi. Šta god hoće da napiše. On je moj prijatelj, ja njega gledam kao prijatelja, gledam ga kao brata. Ja nisam neko ko, inače i napolju, mislim, u starom životu napolju, van svega ovoga. Ja kad imam druga, ja imam druga. Ja u prijateljskim odnosima ne petljam ni krešene, niti dozvoljavam, niti dajem povoda da se ja zaljubim, niti da se druga strana zaljubi. Kod mene to vrlo kristalno, čisto i jasno. Hvala.